Kovačević. Imamo kontru. Ivović. 21-24. Da, opet iz mesta, bio je zatečen pod mrežom, je ostao, nije mogao da udari kako treba i morao je samo preko bloka da plasira. Eder dalje. Da, Eder Carbonera. Out. Dame i gospodo, sjajno je iz šestog puta, ali stigao do trijumfa u svetskoj ligi. Na kolenima je Brazil, 3-0. Neverovatan rezultat, neverovatan uspeh naših. Ovo je fantastično, ovo je nešto što smo dugo očekali, o čemu su generacije sanjale. Uradio je to Nikola Grbić sa svojim momcima. Dakle, dobar dan, dobrodošli uz jednu jutarnju kafu. Eto, imali smo malu pauzu letnju, što se bar mene tiče i vas. Ali, evo, do ovog trenutka ponovo se družimo. Svaki dan, od ponedjeljka do petka, znate već taj raspored do davno. Sve čestitke na samom početku videli ste našim odbojkašima. Dakle, praktično osvojili su svjetsko prvenstvo, pobedili sa 3-0, ništa manje, dakle, reprezentaciju Brazila, koji slove za najbolje u tom smislu na svetu. Sjetite se samo onog Žiba, kako se zvao, nešto je razvaljivo ubio. Takvi su slični ovi, ali su naši momci ipak bolji, ipak se svirala naša himna i ipak smo doživjeli opet neviđene trenutke radosti. Čestitke, dakle, svim momcima, da ih poimenca sada ne nabrajam, i naravno Nikoli Grbiću. Ja sad nemam ovdje ni jednog Grbića, ali imam jednog Grubića, dakle, gospodin Vuda Grubić, direktor veterine Beograd, već kako se kaže, pun naziv je... Vršena dužnost i veterine Beograd, javno komunalno preduzeće. E, to nije sve. Ovde, kao što vidite, pretpostavljam, ovde pre svega ja se izvinjam Vanji, koji se brine o ovom malom ljubimcu, on se zove Šef. On je izuzetno pitom zeka. I sa Čika Budom ćemo da pričamo upravo o tim nekim, ajde da kažem, alternativnim varijantama kada su kućni ljubimci u pitanju. Ovdje je Ivanja koji je, ne mogu da kažem, sad mi je nekako ružno kažem vlasnik, ko robo vlasnik. Ali vas dvojica ste drugari, lepo se družite. Interesantna je ta priča. I sad hajde malo da otoplimo, da malo ubedimo bake, deke, roditelje. Koliko su važni ti ljubimci u životu dece? Pre svega bih pitao Čika Budo samo da čujemo tu priču kako je zeka koji se zove Šef, verovatno po onome Šefe koji ti je vrak, Šef, kako je došao u kuću, kako se ponaša, koliko je pažnje potrebno, Vanja? Pažnje je sigurno mnogo potrebno. Jeste? Da, zato što je veoma nežno biće. Dobro. Bukvalno je prošvercovan u kuću zato što je... Kako? Kako? Da, kako? Skupio sam jedan mali džeparac od 200-300 dinara. I setio sam se da na okretnici 408-ice tada je bio jedan deka koji je prodavao te zečeve. I meni su bili onako jako simpatični, slatki. I jednog dana sam trebao se vidim s drugom, međutim on nije mogao. I setio sam se da sam ponao džeparac. Ja tako krenuo ka okretnici, izabrao sam zeku. Dobro. I šta? I stavio ga na volan od bicikla. I tako kući? I tako kući. E, sada dolaziš kuću i onda šta? Već imaš, koliko znam, jel tako, već tu nije bilo, nisi bio bez životinja. Tu je bila i kuca, a tu je bilo i morsko prase. Morsko prase. Lili. To je jedna, ovako, dobra reprezentacija. Da čekamo Čika Budu. Zašto? Pa treći, treba i tri. Ja treba? Pa treba. Zaista? Pa.
Svi različiti. Pa da. U stvari, Zeka i Lili nisu baš mnogo različiti, je tako? Pa, spadaju u grupu glodara, svakako, s tim što Zec je poznatiji, Zec je Zec. Mada i morsko prase, oni su često naši kućni ljubimci, svakako to mešanje različitih kućnih ljubimaca stvara i kod dece, a i kod odraslih prosto tu interakciju životinje i ljudi i nekako, ja kažem, nadahnjuju, ali svakako, znate, kad dovoljno samo da pređete 3-4 puta preko životinje rukom i stres nestaje. Dovoljno kao terapija. Pa kako ne. Ta terapija, te mirnoće psa koji i zeca, bilo koje vrste životinje, oni nemaju stres. Njihov najveći problem je da pojedu i da popiju i da vole. Ako su sigurni. Ako se bezbedno osjećaju. Pa, znate kako? Često se raspravljalo u krugovima ljudi koji dobro poznaju ponašanje životinja. Svakako, oni imaju te mere opreza. Da li postoji strah? To je jako teško utvrditi, ali u svakom slučaju ta mera opreza podsjeća na strah i naravno svakako svaki predator ide na to da prosto iznenadi životinju sa kojom se hrani u prirodi. Tako i taj ekološki lanac i funkcioniše definitivno. Baš pre neki dan su postavili pitanje zbog čega su se pojavilo nešto više ptica. Odnosno, zašto je nema dovoljno, zašto ose ove godine se nisu pojavile u onom broju kao prošle i pretprošle godine. Zašto se pojavio veći broj vrabaca i veći broj ptica koji se hrane upravo to. Tako da, eto, ta priča o ekološkom lancu je upravo i tu primenljiva. Ali Zeka, šef, baš demonstrira svojom mirnoćem ovde u studiju da je lako pripitomljiv, ali mogu tako da kažem? Koliko je uobičajeno, drugim rečima, da, eto, recimo, Zeka, poslećemo vidjeti jednu sliku gospodine Grubiću, vas i jedne neobične životinke, koja se također ponaša veoma prijateljski, ali to je nešto kasnije. Samo da sad završimo tu priču o ovako atipičnim, da tako kažem, kućnim ljubimcima, još uvijek ljudi vjerojatno ne mogu da shvate da Zeka može da bude ovako miran, da može ovako bude lepo vaspitan, da može da nauči neke određene stvari koje se tiču ove vršenja fizioloških potreba, tako je. Svakako. Ponašanje kućnih ljubimaca definitivno je u skladu sa ukućanima i sa pristupom njima samima kao jedinkama. Naravno, tu postoji i genetska predispozicija kao i te genetske malformacije. Prosto ja kao doktor veterinarske medicine sam se u životu, evo za ovih 40 godina koliko sam radio i koliko radim veterinu, sretao definitivno sa životinjama gde znači puna pažnja, puna ljubav, sve što naša deca kažu u fulu, a ponašanje recimo i pasa i mačaka izuzetno strašljivi, izuzetno oprezni, izuzetno nepoverljivi. Tako da prosto čovjek može da pruži i maksimalno tu priču pažnje, ali da se ta interakcija u tom smislu ne ostvari do kraja. Je tako? Jeste. Ja moram sad Vanju da pitam još samo da li pripremaš još neko iznenađenje svojim ukućenima. Pre svega mislim na mamu, na tatu, na Seku. Sreće. I na ostale ljubimce koje već posjeduješ ti i tvoja sestra. Tri životinje. Dovoljno. Da, ovo ja bih dao jedan predlog. Imamo možda u planu neku još egzotičniju. Čeka budo, neka to ostane za neki drugi put. Hvala Vanji, hvala šefu. Mi ćemo sada da pogledamo upravo taj slide show koji sam pripremio, koji se tiče gospodina Bude, ovdje prisutnog, i rakuna koji se zove, kako rekao smo, Blaža. Dakle, ovdje je sad Zeka šef, šefe, ćao, Vanja, hvala puno na ovoj kratkoj poseti. Ja te molim sada da ti sad našeg Zeku, šefa, jel imaš, kako se prenosi Zeka? Evo, pokaži. Znači, ovako se prenosi, sad će onda uđe u svoju tu, evo, on sam zna već. Ajde, Zeko,
Evo, sad će Zeka da uđe tamo. Ovo je, inače, za prenošenje idealno. Da, kontejner za prenošenje... Malih kućnih ljubimaca. Evo, to je kontejner i on se stavi tu. Ćao, Zeko. Ćao, ja mahnem ga Zeka. Dakle, Zeka je predivan i Zeka se ovako zatvori, je tako? I onda može i autobus, može da se prenese bilo gde. Pa tamo gde je predviđeno i dozvoljeno, svakako. Još jednom hvala vama dvojici momci, a sada ćemo da pogledamo i uz komentar našeg dragog gosta, gospodina Budimira Grubića, direktora Veterine Beograd, da vidimo i to čudo, kako se događa na ovoj planeti, na ovom svetu i pripitomljeni rakun, ništa manje. Evo, krećemo, to je prilog broj, ja mislim, jedan. Evo. Ovo je slika koja govori šta? Pa... Kako je došlo do... Evo, mislim, gledamo sad, slične su fotografije, imat ćemo sad i telefonsko uključenje odmah posle ovoga. Ovo je kratko traje, samo da pogledamo kako izgleda taj susret. Zar rakuni nisu baš divlje, onako divlje životinje? Jesu. Nekako bije i glas da ih je nemoguće pripitomiti. Međutim, definitivno, prvo, ovo je mlad rakun, on je star tek 4,5 meseca. Od samog početka je u kontaktu, direktnom kontaktu sa ljudima. Naravno, ovaj primjerak je jedan od tri iz koji su, jel da, morali definitivno da budu sa ljudima. On ima svoj stil ponašanja, ali definitivno nije, njegova agresivnost nije u ovom slučaju došla do izražaja prevashodno zbog toga što je od samog početka sa ljudima i on prosto ima odnos prema ljudima kao da su to članovi njegove vrste. Njegove vrste. Jest. Neko se javlja, dobar dan, izvolite. Halo? Halo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Olga sa Banovog Brda, želim vam sretan povratak, sretan rad. Hvala vam puno, Olga. Bila je adekvatna zamena, lepo je bilo sa gostima, a jutros kao da sam i dozvala ovu temu. Htjela sam da pozdravim ovo, trebao mi je baš gospodin da ga pitam. Šta se smatra kućnim ljubimcem? Je li u komšiluku je, komšiluk se digao sam na noge, devojka koja je biolog, ima zmiju kao kućnog ljubimca. Koja su sad njena prava, koja su naša, to je nekakva šareno, onako crveno, crna, ne znam. Ona kaže da je bezbedna za nju kao biologa, da, ali ovde su svi u strahu, ono, od saznanja, ona već ima to godinu, dve, nije nikom ni prijavila, nego je neko slučajno video kad je unela. A recite mi kako vi mislite, šta vi mislite o tome? O zmijama strah me, bojim se i guštera. A što se tiče drugih ljubimaca, imala sam ih od zeca, kornjače, pasa, sve je prošlo kroz kuću. Jel da? Tako da zec je isto jednom završio, moj sin je doneo kao i ovaj dečko nekoga maloga, pa taj mali je narastao u jednog ogromnoga koji je onda uskakao meni u krevet i svugde. Na kraju smo ga dali negde na selo i onda ga je pas pojao. Nije, baj. Ali dobro. A što se tiče kornjača, bilo je manja, veća, do toga psi su svi prošli, što kažu, ono, i porađali se u kući, imali smo 8 štenaca, sve udomljeno i ja sam to prošla. Danas imam unuku, međutim, današnji baš nisu voljni da rade, kad bi neko drugi mogao. Da pomaze malo, pa da idu. E, da. Ono, da budu kod babe, a da oni dođu samo da pomiluju pa da ide. Tačno, da. Recite mi sad ovako, da li mislite, ali iskreno, da ta zmija kod te devojke za koju kažete da je čak i stručno lice u tom smislu, može da bilo koji način da vas ugrozi, zar ne mislite da je ona već sama po sebi bila dovoljno mudra i pametna, da ne dovede u kuću nekoga ko može da ugrozi? Ja imam... možda neopravdano psihološki strah od toga, jer sam kao dete imala jedan neprijatan događaj kao izviđač, ispod kamena je izmila zmija, ja sam tu preživila šok, tako da je za mene sve što gmiže i ne bi sada nikoga ni osuđen, ni to gledam, ali
svi smo sad negdje u nekom stvari potpisivanja i traženja. Predsjednik kućnog savjeta je zvao sve te da se informišu da li je to dozvoljeno, šta je dozvoljeno, koje vrste zmija, pošto čujemo da drže i škorpione i sto čuda, da li legalno nije, tako da ne bi ovaj... A šta je, izvinjam se, Olga, šta je konkretno pitanje za našeg gosta? Pa šta se smatra od tih gmizavaca kućnim... Šta je kućni ljubimac? Šta je legalno, šta ne bi moglo jeste, da bude? Šta bi moglo, šta ne. Jer ja sam, rođena sam ovdje, ali sam doživjela rat u Sarajevu kad je krenulo. I kad je iz Ološkog vrta, kad je ništa nije bilo bombardovanje, nego kad su javili da su sve zmije i lav pobjegli, onda taj dan nije bilo ni pucanja, kamol šta drugo. Hvala vam puno. Da... Hvala vama puno na javljanju i drago mi da smo se čuli i čini mi se da je dobro pitanje. Uobičajeno pitanje. Podsjetit ću samo da se izvesne vrste zmija, gmizavaca, kameleona prodaje u prodavnicama. Kao kućni ljubimci. Kao kućni ljubimci. Svakako, posle sam siguran, znajući za tu vrstu crveno-crnu, ona samo podsjeća, ta crveno-crna koju gospođa spomenula jeste, to je, pretpostavljam, neotrovnica koja se može kupiti u terarijumima prodavnica koje se bave prodajom i čuvanjem te vrste gmizavaca. Svakako za bilo koju od drugih vrsta, znači egzotičnih životinja, svakako Uprava za veterinu izdaje sertifikat, odnosno dozvolu o čuvanju i bavljenju sa odgojem te vrste životinja. Evo sad imamo, mi inače smo planirali da pričamo malo o toj pojavi, povećenoj pojavi zmija u Beogradu, ali nekako se ovo nadovezalo. Ali ovo nije pojava slučajna, ovo je namjerno, devojka nabavila sebi kućnog ljubimca. Da čujemo sad konačan odgovor, šta bi moglo da se deklariše? Da li, u stvari, ajmo drugačije, šta ne bi moglo nikako da budu u kućni ljubimci? Upa, to je teško reći. Teško je, lavo. Pa svakako, teško, mislim, svakako nešto što svojim navikama, gabaritom, i ugrožavanjem ljudi, odnosno mogućnošću da izazove sve životinje koje u tom smislu bi mogle da prouzrokuju štetu okolini i da dovedu do prosto štete u javnom redu i miru i da dovedu do neke bolesti, odnosno neku prenosa, direktnog prenosa zoonoze, pretpostavljam da zakonodavac svakako ne dozvoljava takvu mogućnost. Zato i služi Uprava za veterinu koja prosto vrši selekciju i trijažu toga šta je to što može, šta je to što ne može. Naravno, mislim, imate ove cirkuse i tu gde vi imate i lavove, tigrove, foke, imate zoološke vrte. Znači, tačno je predviđeno zakonom gde se šta može držati. U svakom slučaju, u ovom konkretnom slučaju, ta što je biolog, mislim, svakako žena je kupila sigurno tu zmiju u terarijumu i ako je drži u adekvatnim uslovima kod kuće, to bi trebalo da zvuči da je posve korektno. Neko se javlja, za sada neko, a sada ćemo znati i ko. Izvolite. Halo. Da, izvolite. Dobar dan. Ne znam da li je tema razgovora... Tačno sam se uključila, imam komšiju koji ima psa. Dobro. Ali nije problem što on drži psa. Ja volim životinje, ja imam psa. Ali on psa zaveže na pola metra za ogradu i ode da šeta. Taj pas cvili, arlauče, laje, ne možemo da spavamo, ceo kraj ne može da spavamo. Pa mi molim vas, odgovorite šta da li mogu nešto da uradim, da on to, ja sam ga opominjala, on me je uvredio i vređao, znači od toga nema ništa, dogovora nema ništa. Znači da li mogu nešto da uradim, da ga sprečim, da u 5 sati vezuje kuće za ogradu i da šeta do 10 sati kad ga pusti, dvoje što je pas ceo dan miran.
Recite mi, samo recite iz kog grada, iz kog dela grada zovete? Zovem iz Uca, okoline Beograda. Okoline Beograda, znači to je ipak jedno manje mesto, svi se znate, tako? Pa svi se znamo, kako ne. Išao sam čak da ga zamolim lepo. Komšije smo, nemojte molim vas. Budim se u 5 sati, onkološki sam bolesnik, nemojte molim vas. Ali ne vredi, izvređao me svakakvim pogrdnim rečima. Ja sam izašla, prijavila policiji, ali ne znam šta da radim drugačije na manj bolan način. Na manje bolan način. Da, da li može on to da radi, da pusti, da zaveže psa u 5 sati da budi komšiluk? 5 sati ujutru ili uveče? Ujutru. Ujutru, to je isto važno. Evo, sad ćemo čuti našeg gosta koji, pretpostavljam, može samo da vam da neki ljudski savjet. Međutim, postoje službe za tako nešto, zar ne? Svakako pričamo o veterinarskoj inspekciji i komunalnoj inspekciji. I možda društvo za zaštitu životinja, ako postoji tako. Ja bih pre nekako, veterinarska inspekcija je služba koja je do sada u puno navrata procenjivala da li postoji ugroženost prava životinja, odnosno da li je dobrobit ugrožena. U ovom konkretnom slučaju prosto je, verovatno, uvek se istina nalazi negde, ne istina, nego prosto događaj se nalazi negde na pola, ali svakako ono što bih ja mogao da predložim je da se uputi dopis veterinarskoj inspekciji koja će proceniti kao stručna služba da li se radi o povredi dobrobiti života. Gospodine Grubić, je li to na republičkom nivou? Jeste, na republičkom nivou. Jer ovo je pak Ušće, tako to nije Beograd? Nije Beograd, ali prosto... Ne, potpada pod vašu juridiciju, to hoću da te... To je državna veterinarska inspekcija, znači savezna veterinarska inspekcija. Da se vratimo malo našim zmijama. Vi ste spremili ovdje jedan mini izveštaj o tome koliko je uhvaćeno zmija od početka godine i kojih je tako? Da. Tiše ovdje podaci. Do pre 7-8 dana kada je taj izveštaj napravljen, uhvaćeno je 60-ak, odnosno konkretno 60 slovom i brojem zmija. To je jedan uobičajen broj od početka ove godine do današnjeg dana. Nalazi zmije koje se u tom broju nalaze, to su uglavnom ribarice, smukovi i belouške. Bezopasne, drugim rečima. Pa, da vam kažem, nijedna zmija nije bezopasna i mi trudim se kad god je moguće da u tom smislu da budem koliko god je moguće edukativan, i ta bezopasna zmija svakako može da ujede i da taj ujed se prosto inficira i da, kako naš narod krene, jel da, infekcija da krene i da to baš ne bude prijatno, jasno. Kada se zmija primeti, sve što treba da se uradi, stvarno, mi dolazimo od 15-20 do možda 35-40 minuta. Često nam postoje pitanje, pa sad ne možete da se stvorite istog momenta tu gde se zmija nalazi. Nažalost, uvek je potrebno vreme da se dođe od mesta gde su već bili do mesta gde je potrebno ponovo intervenisati, znači neka nova intervencija. Svakako, samo ono što treba da preduzmu, to je da se da lokalizuju gde se nalazi zmija, da se pozove telefonom, naša služba će doći. Svakako, zmija koja odšeta, odnosno oni kažu nestala je, ona je odšetala i vratila se u prirodu, tako da više ne predstavlja uopšte opasnost. Halo, dobar dan. Izvolite. Dobar dan. Poštovanje, izvolite. Jelena, pored telefona. Jelena, dobrodošli. Pozdravljam vas. Hvala. Pozdravljam direktora Veterine Beograd. Htela bih da pohvalim direktora za sve ono što čini trenutno u gradu za pse, što izlazi u susret svima,
Ja sam čak imala priliku da porazgovaram o svom problemu sa njim, da me je prihvatio, da želi svakoga da sasluša i mislim da je to velika stvar i prava stvar za ovaj grad. Trenutno bi imala pitanje za gospodina Grubića. Imam macu od 3 meseca i kada je najbolje vreme da se maca steriliše? Veliki pozdrav, hvala. Hvala vama, pitanje je konkretno, direktno. Pre svega, ajmo malo da proširimo pitanje. Sama sterilizacija kao pojava, zar to nije malo protiv prirodan čin? Odmjeno vas pitan sad. Evo, ja sam najozbiljnije odmah rekao. Znači, pričamo o nečemu što... prvo, sama sterilizacija kad su u pitanju nezbrinute životinje. Nekontrolisano parenje mnogo više uništava svaki graviditet, nosi svoje probleme, svoje breme i nosi mogućnost da se životinje nešto dogodi. Neračunajući, znači ne ideći korak dalje, kao svuda u prirodi, definitivno trudnoća uvek i na početku, sredini i na kraju može da krene jako naopako i to se nije pokazalo jednom. Od 10-5 je u toj priči. Od carskih rezova, nemogućnosti da se ošteni omaci, jednostavno da donese potomstvo na svet. Svakako, kazat ću vam, kada se to dogodi, taj čini, kada se keruša porodi, odnosno okoti u surovom svetu gde nema hrane, u tom smislu gde nema zaštite, recimo to je zimi. Šta će ti štenci, oni će uginuti, oni su osuđeni na propast, jasno. Svakako, mislim da u tom smislu sterilizacija definitivno jeste... Humaniji čin. Ne samo humaniji, nego je to direktan put smanjenju populacije napuštenih pasa i sprečavanja mogućih komplikacija, bolesti i svega ostalog u tom smislu. To je jedan definitivno jedna od stvari koje stvarno čine dobrobit i psima i društvu u celini. Da, apsolviramo ovo pitanje do kraja. Odgovorili ste na moje pitanje, pod pitanje. Sada pitanje je bilo kada maca od 3 meseca da se steriliše? Pa svakako, da vam kažem, postoje dva pristupa. Jedan od tih je pristup američkih stručnjaka koji kažu da jedinku treba sterilisati nešto pred samo prvo teranje. Aha, a to je? Pa to je vrlo individualno u zavisnosti od vrste, ali recimo to je svakako 7, 8, 9, 10 meseci jasno. Kada jedinka prosto fizički počinje da zauzima veličinu, oblik i unutrašnji status metabolizma kao odrasla jedinka. Tada se to radi. Tada se to, uobičajeno se to tada radi. Odgovorili smo na to pitanje, to je gospodin Budić, Grubić, srce moje, ja to stalo. Jednog dana ću naučiti tačno, ajde. Ajde ovako, sada vi, izvolite. Halo? Halo? Imali smo nekog pored telefona koji je čekao, pa nije dočekao, molim vas samo za strpljenje. Kada dobijete vezu, ja nikako neću naše gosta prekidati u pola rečenice, no vraćamo se mi našim pričama. Pomenuli smo te pse. Evo sad vidim ovde takođe tema koja je vrlo aktuelna. Jeste. Ulov pasa, kritične mesta, najčešće prije... Ali ja bih pre toga volio da vidimo uz tu priču i tu pokrivalicu broj 2, da vidimo malo te ulične pse, kako se ponašaju. Tu su neka deca takođe. Dolazi do nekih kontakata ili nekih odnosa među njima koji nisu baš preterano srećni, ako tako to mogu da kažem. Ali ja bih... Evo, gledamo, to je snimke koje su snimljene amaterski, telefonom, sve jedno. Ali ja bih pre nego što... dok bude ovo išlo, evo, ja bih prosto dao komentar vezano za te odnose. Znate kako? Isto kao među ljudima, tako... Pa... Bukvalno jure deco, tako? Pa, da su hteli da ih ujedu, ujeli bi ih svakako. Ja sad, da vam kažem, ne branim uopšte, ne branim se u tom smislu.
nekada, znači imate dva, tri pristupa ovoj celoj priči. Postoji čak u nekim momentima, kao što je bilo recimo u Višničkoj banji pre godinu i po dana, gde postoji vođa čopora koji je nešto malo agresivniji. Onog momenta kada izolujete tu jedinku, tako je, vi apsolutno ostatak populacije se vraća potpuno na normalu i ima izuzetno uobičajenu i normalnu interakciju sa ljudima, sa spoljnim svetom i prosto problemi u tom smislu se više ne pojavljuju. Da li postoji mogućnost rehabilitacije agresivnih pasa? Svakako da. Njihova agresivnost definitivno zna da vuče korene iz... Ko zna zna? Pa, da vam kažem, postoje i traumatična iskustva kao štene, postoje da su naišli na neki potpuno pogrešan odnos prema njima, ali znate kako, imamo i to prosto ne možemo da ne kažemo, prosto postoje psi čija agresivnost je nešto izraženija, ali mislim da svaki pas može definitivno da se ta njihova agresivnost sanira, da se sankcioniše u smislu dobrog, pravilnog i normalnog odnosa prema njima. Sada vi, dobar dan, izvolite. Halo? Dobar dan, gospodin Nešo. Izvolite. Milan ovde iz Žarkova. Milane, iz Žarkova, kako je u Žarkovu? Pa boga mi, evo, sunce se vraća u naš grad. Konačno. Gospodin Nešo, ja želim samo, ako mogu, ako mi dozvoljavate, da pohvalim napore gospodina Grubića koje čini za ovaj naš grad. Ja sam imao više kontakata sa veterinom Beograd i oni su uvek izlazili u susret, a pre svega zahvaljujući direktoru. Evo, ja ću... Još jednom se zahvaljujem, samo sam želeo da se zahvalim na napore koje ulaže pre svega u cilju pasa lutalica u ovom našem gradu. Hvala vama što ste zvali. Kakva je situacija u tom smislu tamo gde vi živite, u Žarkovu? U celom gradu ima, znate, u celom gradu ima pasa, ali je situacija, mogu vam reći, sve bolja. Jeste, jel? Jeste. Pa jeste. Jeste, iskreno jeste, stvarno jeste. Imate li vi kućnog ljubimca? Imam. Kog? Imam kucu. Znači, to je, ja brinem i o psima koji su u okviru moje zgrade, znate. Ali, lično imam svog psa kucu, jednu malu pudlicu. Dobro, i sada moram da vas pitam, kada izađete u šetnju, jel imate tu vrstu odgovornosti, o čemu pričamo često i apelujemo, tu svest o tome da sve što ona uradi, da to vi sanirate, počistite i da na taj način date primjer drugima? Pa ste, naravno, to je elementarni red. Pa jeste, ali se ne poštuje. I to je tačno. Da, nekoga poštuje, nekoga ne poštuje, ali znate kako, krenuli smo krupnim koracima da... Jesmo, evo? Jesmo. Ja nekako, evo, sve više, izvinjam se ako slušalac i gledalac hoće još nešto da kaže. Jel hoćete da kažete još nešto? Pa izgleda da neće. Bio sam baš Ne, u redu je, rekao je čovjek ono što jeste. Pohvale stižu danas svaka čast. Stvarno. Da vam kažem, sad pretpostavljam da će neko da se javi ko da nismo stigli na vreme. Da vam kažem, u suštini, kad je u pitanju veterina, kad su u pitanju ljudi, zoohigijeničari veterine, koji jako pogrdno zovu šinteri, oni nisu šinteri, oni su stvarno zoohigijeničari, stvarno rade i vole svoj posao, vole životinje. Ono što ja moram reći, moji ljudi daju stvarno sve od sebe. Nema puno ljudi. Imamo pet azila, imamo osam ambulanti. Svakako broj ljudi koji imamo hitnu pomoć, imamo jedan automobil te hitne pomoći. Nekada, evo imali smo, odmah da ja kažem, imali smo pritužbu na hitnu pomoć prekiče, nakiče. Dobro. Svakako mi prihvatamo, ispitamo situaciju i to. Ono što ja molim naše sugrađane, mi ne možemo istog momenta da budemo na pet različitih mesta, to je prosto nemoguće. I naši doktori i svo naše osoblje, operateri, evo, mislim,
daju maksimalno kad je u pitanju ljubaznost, efikasnost, kvalitet usluge, sve. Ali, znate, ljudi su nervozni, nekad je i njima neka stvar prevršila meru, pa onda prosto kao i među psima i ljudima oseti se taj uticaj tog jednog ružnog ponašanja jedni prema drugim i onda prosto ne konflikt, nego jednostavno to nerazumevanje eskalira i krene u potpunenom pogrešnom pravcu. Svakako, kad je u pitanju kvalitet usluge, Veterina Beograd, sam naš sekretarijat za komunalne stambene poslove i svi ljudi koji rade tamo, svi su uključeni maksimalno da i Veterina i naravno sve ostale javna komunalna preduzeća daju sve od sebe. Dobro, halo, dobar dan. Halo. Izvolite. Dobar dan, živim na Stojčinom brdu. Dobar dan. To je u Mirjevu. Mirjevu, znamo da je na Mirjevu. Bezbroj puta sam zvala Veterinu, bezbroj puta BOZO. Puno je Stojčino brdo, pasa, lutalica. Postoji jedna gospođa Drobnjak koja navodno ih hrani. A ti su psi i gladni i žedni. Lutaju. Dešava se i da nasrću i na decu i na ljude jer su gladni. Imamo 4 parka koji su pretvoreni u stecište pasa lutalica. Šta se uraditi ako je ikako moguće pomoći? Niko se od nadležnih nikad nije oglasio. Zvala sam i komunalnu policiju. Ne mrzim se, želim da se stave u azil i da imaju adekvatnu i hranu i negu. Sad ćemo da čujemo. Evo, ja ću da vam odgovorim na to pitanje. Naš zakon, odnosno program rešavanja problema napuštenih pasa zvuči ovako. Obaveza Veterine Beograd i ono što po programu Veterina Beograd kako postupa. Tako što te pse o kojima vi pričate, mi ih uhvatimo, sterilišemo, čipujemo, vakcinišemo i moramo da ih vratimo na lokaciju odakle smo ih uzeli. To znači tamo kod vas. Svakako, ono što ćemo mi, dobro je što ste to nazvali, svakako mi ćemo opredeliti već koliko danas ili sutra ekipu za Stojčino brdo. S obzirom da moja majka slučajno stanuje na Stojčinom brdu, ja poprilično prolazeći tuda poznajem situaciju. Svakako ćemo se, evo, obećavam, usresrediti dan, dva, tri, da vidimo da li postoji akutniji problem u smislu da su se pojavili novi psi, u smislu da nisu prošli program i da vidimo, da procenimo da li postoji mogućnost da su se pojavili neki psi koji su postali, upravo ono što sam malo pre pričao, postali malo agresivniji vođa čopora, te ćemo u tom smislu svakako da rešimo problem. Ono što ljudi moraju da razumeju, prosto oni koji nemaju pse i oni koji imaju problem, eto tako, te vrste da psi nasrnu na njih i čak nekada i ujedu, svakako ćemo se u tom smislu potruditi da tu tenziju smanjimo, jer znate kako, ono što ljudi ne znaju, a ja nadam se da ćemo to vrlo uskoro, taj problem rešiti, oni ne znaju da li su psi prošli program ili ne. Odlučili smo se da mi te pse koji su prošli program nekako obeležimo, da to bude adekvatno obeležavanje i da ljudi vide da su to psi koji su čipovani, vakcinisani, da su prošli sterilizaciju i da su, što se tiče toga, zdravi i da su prošli program dehelmintizacije, odnosno da nisu opasni u tom smislu da mogu da šire infestaciju sa parazitima. Svakako, zahvaljujem se gospođi što je pozvala. Znate, kada bi sada nazvao neko ko je iz neke nevladine organizacije ili koji je žestoki ljubitelj
ja ne kažem da ja nisam, ja imam isto dva psa, imam mačku, odnosno sad imam već dve, nažalost. Ne nažalost zbog toga, nego prosto malo se populacija je postala pregusta kod mene u mom prostoru. Oni bi rekli šta fali tim psima, oni treba da budu tu, samo se treba normalno ponašati. Svakako, evo, mi kao institucija koja se doista brine za zoohigijenski red i tu vrstu komunalne delatnosti, znači zoohigijenske delatnosti, potrudit ćemo se da da građani ne dolaze u zabludu zašto su neki psi tu, a zašto nisu. Zato ćemo, eto, vrlo uskoro, nadam se, rešiti probleme obeležavanja, da ljudi prosto znaju, e, ovaj je pas obeležen, on je prošao program čip. I pa ne postoji daljinski čip. Ljudi moraju da vide. Tako da ćemo u svakom slučaju to sa nekom vrstom ogrlica koje su ranije... Sa ogrlicama, jeste, tako je, bravo. Sa ogrlicama i prosto napravili smo neki, eto tako, koliko god je moguće, prihvatljiviji i finansijski i, jel da, projekat ekonomski i da ima svoju dobru funkciju. U nadi da će ljudi da razumeju da to obeležavanje, eto da... Prvi put dam stvarno za početak apel, iako to nismo još uvijek počeli, mislim, to je prosto u planu, razvijamo tu priču, da kada budu ljudi vidjeli te ogrlice i to, nemojte ih skidati, štetite i sebi, i psima, i ljudima koji žele da vide te ogrlice, da je pas prošao program. Ajmo sada vi, izvolite. Dobar dan. Ako ste tu, dobar dan, izvolite. Tu sam, dobar dan. Dobar dan. Zovem iz braće Jerković, redovno se javljam kad je gospodin gost. Htela sam da vas zamolim za jednu informaciju. Ne znam koliko je u vašoj ingerenciji ovo, ali mi treba savjet. Izvolite. Svi psi o kojima ja vodim brigu u toku dana, to je između 10 i 15 pasa, su čipovani. Znači, oni su i čipovani i sterilisani. Bili su kod vas na programu, završili su taj program. I tu su psi ovde u naselju braći Jerković koji svi poznaju. Znači, oni su godinama tu, nisu to novo došli i prošli, nego apsolutno ih svi poznaju. Ja se trudim da vodim brigu o njima kompletno. Nije to samo briga... da ih nahranim, a naravno prva je briga to da oni nisu gladni i nisu gladni. Čak i kad se vide psi, vidi se da neko vodi brigu o njima, nego ako im nešto iz zdravstveno fali, imamo tu veterinare, ja komuniciram sa veterinarom i tamo ih vodim. Ja sam vas na početku zamolila za savjet, ne znam da li je u vašoj ingerenciji, ali ja prvo moram vas da pitam. Znači, ja te pse kad nahranim, oni naravno svi krenu za mnom, ali verujte mi da ja to radim noću, zato što ne mogu danju, jer svima sve smeta. Znači, smeta im što hranim psa ovde, što ga hranim onde, što mu dajem vodu onde, što mu stavljam vodu onde. Ja ne mogu sad sebe više da zaštitim, jer svakodnevno imam probleme. Hvala vama. Jer u principu morate mi reći, ko sad treba te pse, kad vi završite program gore, da vodi računa o njima, ko treba da ih hrani? Oni nisu ljudi da se sami snalaze za hranu. Mora čovjek da ih hrani. Evo, ja ću vam odgovoriti i na to pitanje. U okviru sekretarijata komunalno-stambene delatnosti postoji odelenje zoohigijena i... možete se registrovati kao staratelj, svakako. Ono što na taj način prosto imate status staratelja. Ono što Veterina Beograd, sem eto, ja kada dođem u neku emisiju i tako pa apelujem na sve i svašta, prosto i ne stignem na sve da apelujem, znate, da ne hranite te pse i da ih ne pojite, onda bi ovi drugi rekli, eto, niti ih hrani, niti poje. Šta god da uradite, niste dobro uradili. Tako je. To potpuno treba da vam bude jasno. Nažalost, neku vrstu zaštite, ono što Veterina Beograd takvim psima pruža, mislim, naravno, to znate, mi ih nadalje vakcinišemo protiv besnila. Kad god nas pozovete, mi dođemo i damo terapiju protiv parazita.
potrudit ćemo se, čuli ste malo pre, eto da ih obeležimo, da se zna da su prošli program sterilizacije, čiponja i vakcinacije i nekako, bar ćemo eto u nečemu sprečiti tenziju tih koji se plaše, odnosno koji nisu baš voljni da ti psi budu na tom mestu. Izvinjavam se, samo ako mogu da dopunim. Izvinjavam se, samo još jedna dopuna. Znači, oni svi u principu te sve pse znaju, mi ovde nemamo podmlatka, jer su sve ženke sterilisane i to godinama su one tu. Nije to samo problem u vašem poslu koji ste vi odradili kako treba, nego je problem u toj ljudskoj mržnji prema životinjama koju ja dan danas ne mogu da razumem. Verujte mi, ne mogu sebe da odbranim. Ja imam problema sa raznoraznim uvredama. Da li će meni uopšte pomoći komunalna inspekcija, ja ću da odem na kraju krajeva, samo mi kažete gde treba da se, kome treba da se obratim da dobijem taj status staratelja i koliko će taj status meni da pomogne? Pa da vam kažem, svakako ne znam koliko će vam pomoći u smislu vašeg odnosa sa sugrađanima, ali kada je u pitanju vaš odnos prema psima i prosto naša interakcija zoohigijene, odnosno veterine Beograd i uopšte vašeg odnosa sa tim psima, svakako da će imati po meni prilično veliki značaj. Kome da se obratim? Koja je adresa? Pa, da vam kažem, u suštini možete pozvati veterinu u Beograd, mi ćemo vas uputiti, a možete i da se obratite zoohigijeni sekretarijata za komunalno-stambene delatnosti. Dobro. Eto, čuli ste, ja sam sada ovde gledajući malo ovu analizu ovde, kada su psi u pitanju, eto, vi ste rekli da se brinete o njima, ali da imate mnogo poteškoće sa svojim komšijama, uglavnom je tako, koji zapitkuju što ovde, što... Ja je kažemo narodski zakeraju oko svega i svačega, pa tako se kaže. Nešo, evo, ja ću... To ide od zakeranje, od ker, pa zakeraju. Nešo, ja ću vam reći konkretno. Kada odnosimo pse, sterilišemo, čipujemo, vakcinišemo, onda su tu stravične primetbe zašto to radimo, zašto ih nosimo, da li ćemo ih vratiti, da li ih nećemo možda eutanazirati, ubiti. Mislim, još uvek vlada neka priča od... Ko zna od kada, godinama je krivično delo, mislim, eutanazirati psa, sem u slučajima kada je pas neizlečivo bolestan ili kada trpi izuzetno velike bolove i to u tom smislu, a medicinski ne postoji mogućnost da se takva bolest reši. Pričamo o onkološkim problemima. Naravno, kada vraćamo te pse, kada ih vratimo na lokaciju i kada ih naša zoohigijena vrati, onda ova druga grupacija kaže, pa šta, odneli ste ih pre 7-8-10 dana pa ih sada vraćate. Na što to liči, kakva je to priča? Znate, evo iskoristit ću priliku. U jednom momentu se dogodila jedna vrlo neprijatna situacija, a to je da je iz Medakovića ili braće Jerkovića jedan pas odnet, pričam navodno, ne znajući, meni je to tako prezentovano, da je jedan pas, zbog iz ne znam kog razloga, odnet iz dvorišta. Nas upozvali da pitaju zbog čega smo mi odneli psa. Naravno, mi, pošto svaki naš automobil i svaka naša jedinica ima GPRS, znači prosto ne postoji mogućnost koji radi u realnom vremenu. Znači, onog momenta kada se to nešto dogodilo, tada kada se to dogodilo, naša, ni jedno vozilo, ni jedan čovek nije bio čak ni u blizini. Da li je neko iskoristio da se reši nekog psa, pod znacima navoda, i iskoristio možda čak i neke naše stare nalepnice, pošto mi sve nalepnice sad imamo na Ćirilici, jer smo javno komunalno preduzeće, ranije je to bilo kao veterinarska ustanova, pa iz ne znam kog razloga, bez obzira, mogla je da bude i tada Ćirilica, ali sad smo sve prebacili na naše ćirilično pismo. Svakako, javno hoću da kažem da niko od radnika veterine nikada nije ušao ni u čije dvorište, zato što ulazak
Veterina Beograd ima isključivu inogorenciju, znači za pse koji se nalaze na javnim površinama. Moji ljudi nikada u životu ne bi doveli prvo da povrede zakon, a drugo da prekrše prosto način ponašanja i odredbe koje smo mi sami u veterini doneli, a i zakon nam prosto ne dozvoljava da ulazimo u bilo čije dvorište. Tako da svakako, ko ima bilo koju vrstu informacija vezano za taj slučaj, ja bih zamolio da dođe u veterinu, da nam to prezentuje, znači sa jasnim i konkretnim dokazima, u bilo kom smislu, kogod da je bio, kogod da je kriv, ja imam nameru prosto da to isteramo do kraja. U ovom trenutku predlažem reći da pogledamo izveštaj o vremenu, a nešto kasnije posle dana ćemo se čuti sa našim dragim prijateljima iz Laste. Da pogledamo te izveštaje o vremenu i na neki način da kako smo počeli, tako i završimo ovo naše današnje druženje. Pozvaću i našeg omiljenog Zeku šefa i vlasnika dečaka Vanju da se nama pridruže posle ovog izveštaja, ali prvo da krene ta priča o vremenskoj prognozi. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. Danas u našoj zemlji prepodne pretežno oblačno, još ponegde sa slabom kišom, uglavnom u centralnim, istočnim i južnim krajevima. Posle podne prestanak padavina i delimično razvedravanje. Vetar umeren i jak, severozapadni, posle podne u slabljenju. Jutarnja temperatura od 12 do 16, najviša dnevna od 22 do 27 stepeni. I utorak umereno i potpuno oblačno u centralnim, južnim i istočnim krajevima uz ređu pojavu kratkotrajne kiše, a na severu sa dužim sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura od 13 do 18, najviše od 24 do 28 stepeni. U sredu slično vreme. U četvrtak nam stiže sunčano vreme. Vetar slab i umeren severozapadni. Najviša dnevna temperatura u blagom porastu dostići će 30 i podeok. Prema prognozi vremena za narednih 5 dana, bit će pretežno sunčano i toplo sa temperaturom malo iznad prosečnih vrednosti, krajem perioda prolazno na oblačenje sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Ako niste znali gde pije Zeka vodicu, evo, ako možemo to malo i krupnije da vidimo, ali evo videli ste, evo ga Zeka, ajde Zeko, gde piješ vodicu? I zove Šojice za kafu. Znate, ja sve svoje goste ponudim jutarnjom kaficom, a ovog Zeku ne mogu, porašćemo rep. Kako se kaže, mali još uvek, evo, Zeka pije vodicu. Sad ćemo da vidimo to. Sa nama danas u gostima, i ne samo u gostima, ja kažem, na neki način nama je naš dragi prijatelj, doktor veterine Budimir Grubić, i prijatelj i domaćin kada je ovaj segment u pitanju, kada su ovakve divne životinjice poput ovog Zeke. Zeka se zove još jednom šef. Ovdje je i dečak Vanja. Vanja, kako su tvoje iskustva kada je ovako jedno milo biće u pitanju? Jel ti zadao ikada neki problem? Nikada. Nikada nikakav? Sem ovog zubića, ali to nije, to je samo, ja mislim, njegov problem genetski. Imamo ovdje, on me zna. Dakle, Zeci se pojavila ta neka vrsta, ajde da kažemo genetske anomalije, da mu raste taj zubić malo, a što ste, gospodine Grubiću, vi lepo nam objasnili? To su šta? Evo ti voda. To su malformacije koje su vezane za genetsku priču. To su atavizmi. Znate, kad gledate onaj Ledeno doba i tako dalje, sve emisije koje prikazuju kako su izgledale životinje, primetit ćete da su one sve imale velike zube, odnosno prosto bile su prilagođene tadašnjim uslovima, zato što surovost tadašnje prirodne okoline zahtevalo to, prosto je zahtevalo da te čeljusti, zubi budu dovoljno veliki da bi moglo ili da se uhvati plen ili da se spase od predatora. Svakako, ovdje se konkretno ne radi o tome, ali eto, postoji ta hiperkalcifikacija i rast, ubrzani rast zuba, ali to se rešava tako što se ti zubi seckaju čak sa onim makazama za nokte pasa i prosto, jel da, zec potpuno normalno i običajno živi. I njih troje također žive, jedna kuca, jedan samojed sibirski koji ne voli pretrano glodare, ali kada uđe u kuću i kada se druži sa njima, hladno ih ignoriše.
i ne primećuje ih tobož, vidi ih on tako dobro i oni njega vide, ali se ne plaše i to nekako lepo funkcioniše čak i u takvom jednom. Pa to je uobičajeno sve, jasno, sve što je unutar kuće, unutar prostora gde se pas nalazi, to je njegovo i on to ne dira. Evo, konkretno i sa mojim mačkom koji je crn, ali neverovatno li istinito, moja dva psa potpuno znaju da li je to on ili neki drugi crni mačak. Mog ne diraju, odnosno svog ne diraju, on je svog, tu, mačka. Svog mačka ne diraju, ove ostale rasteruju. Znači, jednom je pas uletao u kuću. Dok je morsko prase bilo, tad još nismo imali zeku, bilo u crvenoj korpi. Otvoreno? Otvoreno. I imalo je rupice. To sam ja mogu čak da udarim pa da bi se slomilo. I u svakom slučaju, dađe pas legne pored morskog praseta, dok morsko prase trči u krug. A pas legne pored nje i grize moju čarapu. Da, on dohvatio se čarape i pravio se šašav i blesav, ali to je već bila jedna takva epizoda koja govori o tome da je moguće, eto tako, na okupu imati sve ove životinke. Naravno da jeste. Gospodine Grubiću, mnogo hvala na ovom današnjem druženju. Šefe, te novine ne bih ti predložio da konzumiraš, može da ti pozli od ovih naslova, ali i takođe i ove druge stvari. On sad, evo ga, malo se odomoćio, tu je i vodica, dobro, to ćeš posle. Vanja, takođe, puno hvala na ovoj poseti, meni je bilo izuzetno drago. Nadam se da ćeš da se spremiš lepo za nastavak školovanja, škole i tako dalje. Da pohvalimo Vanju, on trenira kod profesora Nemica odbojku. I da li želiš nekog da pozdraviš u tom smislu? Profesora Nemica i sve trenere. I sve drugare. I drugove. Bavite se sportom i bavite se čuvanjem ljubimaca. I volite život. Hvala još jednom, idemo na vesti pa se onda družimo ni sa kim drugim, nego upravo s jednim vrhunskim fudbalerom, legendom Ljubinkom Drulovićem.